Podosima ljudi meca ovde i danas ćemo vam pokazivati igranje GTA San Andreasa kao u prethodnom klipu, samo ću duže snimati i tako. Ja igram ovu igricu već nekoliko godina i naučio sam puteve svake i znam sve, znam kako da kažem to. Znam poentu te igrice. Evo ušli smo u igricu. Ovde nemamo ni jedna kola, pa ćemo morati da pišemo šifru za kola. Opa, pokazit ćemo. To je kod na EOH, šifra. Evo krećemo. Evo imamo prst prsten. EPS mod. FM mod. Taj mod. Gde ćeš be policajc? Opa, gde ćeš be komšo? Možda vi mislite da ja mnogo serem. What the fuck? Opa. E vidite, u ovoj kući ovde uvek ima neki auto. Ajde. E vidite, ima ovaj auto, ne znam koje je ovo auto. I srećno ovaj moj stari. Češ da pomšao. Tako da služe. E tako. Ovo je ovaj lik, brate. Sečeš mu. Op. Odo ja. Ajde zavidimo ovaj auto. Vidim kako vidim. Kako je odrađeno iznutra. Nije nešto. Mercedes D klasa je mnogo lepo izrađena kao u stvarnosti. Još neki tako auto, sad ću da vam pokazim. Vidite, možete ovamo ići, to izlazite tamo kod plaže. Tamo, kod onog semafora, tamo do kao granice, do ovo, zabranjene zone. A ovamo možete ići do kuće. A mislim ako imate. Ovaj auto nikad nisam ušao, jer neće nešto da vam uđe. Ne znam da što. Neće stvarno, evo sad ću vam pokazati. Ovdje si bre, pobože. Pobože. Nemo te, otiš. Nećemo da poštujemo zakon, možete ovamo ići, voziti samo pravo i izlazite kao gore onim putem, kod one zabranjene zone. Vidite, ovdje su moja dva druga što mi pričaju nešto. Neće da se prikažu, vidite, ovo je Aleksa. Ovo je Miljan. Tako i ovaj Miljan, snima isto klipove. Snima isto klipove. E, čekaj stvarno da vidimo ovu mečku. Doći, doći. Lopatar. Vidimo baš kako je izrađena ova mečka iznutra. Možda nikad niste vidjeli, sad ću vam ja pokazati. Žičko, vidite, tamo stakla tebra. Dobro, nije nešto dobro izrađena, ali nije loša.
Opa, nekome pucama, a, policija. Ili ti kamer. I tako, kažem, opa, vidi ovaj ko se nakon, a, od skako vozi mamu, kiram, gde ćeš, gde ćeš pošao? I... Kako se to bilo ovoga? What the fuck? E, vidite, evo, za ovu granicu sam vam pričao, ovo zabranjeno zonu, tamo smo trebali da izjedimo da smo krenili onim putem. Da ovdje smo trebali da izjedimo, da si rekao tamo bi trebali da izjedimo. Pa tamo. Tamo ću. Ete, moji drugovi se ubacili malo. Pa šta vam to da prođu, odjete. Pa nje. Sad kao ima se mogao. Cijter. Eto, da idu uče, da snimaš, će me edituješ. Pa, s čime snimaš? Kako se prva? Kamerom ja snimam. Ali gdje? Opet ima ove te neke. Evo da vidite u ovaj auto mnogo ružno izgrađen unutra. Vidite, stvarno nije ovaj nikad nisam ušao. Vidite, ja sve isprobavam. Vidite,